dobrodošli. Naš večerašnji gost je protojeda iz Stavrofor Dragan Milin, profesor Pravoslavnog bogoslovskog fakulteta u Beogradu i govorit će s nama o jednoj veoma značajnoj temi, o novom prevodu Starog Zaveta, o zapravo prvom prevodu sa starojevrejskog originala koji je on izveo na srpski jezik. Profesore, izvolite. Pre svega srdačan pozdrav svima koji ste na vezi. Glavna tema jeste prevod, ali prevod je u vezi sa Biblijom, pa ću o prevodu govoriti na kraju, reći ćemo nešto o Bibliji, a pre toga u vezi je Biblija sa pravom. A evo kako. Naime, kao što postoji lekar i nadrilekar, tako postoji i pravnik i nadripravnik, a to sam i ja. A evo kako. 1975. godine naš profesor Starog Zaveta, Milo Čerdeljan, predložio mi je doktorsku tezu Mojsijevo i staroorientalno zakonodavstvo. Dao mi je dve knjige i posle sam ja po literaturi doterao do 200 knjiga, ali sam prvo otišao na pravni fakultet u biblioteku i tamo sam se uputio da je u oblasti prava pisano. U to vreme, a možda i sad, izvinjavam se što ne znam, bio je valjda dugo godina udžbenik, samo jedan moment, Istorija države i prava, Ljubica Kandić i Albert Weiss, valjda. To su bili profesori, ne znam da li se još. Tu su bili samo, naravno, osnovni podaci, a više materijala sam našao kod profesora Andrije Gamca u njegovim knjigama, naročito u njegovoj knjizi Biblija u svetlu društvenih borbi, gde je on baš analizirao Mojsijevo zakonodavstvo. U to vreme Jugoslaviji bio je svetski poznat naučnik u Sloveniji Viktor Korošec, ali on se bavio više klinastim pismom, hetitskim zakonicima, tako da meni bilo malo krivo. Znam ja da je i naše pravo zasnovano na rimskom pravu, ali sam imao utisak da se prema Mojsijevom zakonodavstvu odnosi pravna nauka kao prema nečemu popovskom možda, što tad nije bilo popularno, a objektivno Dušanov zakonik je imao, mislim, 201 odredbu, Kamurabijev 282, a u Petoknjižju u Mojsiju ima 613 odredbi. Tako da ja prosto mislim, ako je još neko zainteresovao, mislim da bi tu neka teza bila još uvek disertabilna. A inače, u Beogradu se i tekako krši jedna odredba Mojsijevog zakonodavstva, jer jedan autor je lepo rekao, u Mojsijevom zakonodavstvu ima i moralne lepote. A to je odredba koja se krši naročito u javnom prevozu, kaže Mojsije, pred sedom glavom ustani. Inače, o Bibliji znamo da postoji dva zaveta, što se kaže, Stari zavet do Hrista, što je pisano, i Novi zavet posle Hrista. U večerašnjem izlaganju, kad god kažem Biblija, misliću na Stari zavet. I na Starom zavetu su zasnovane tri religije. To je judaizam, koji je posle Tore, to je Mojsijevo zakonodavstvo, odnosno Petoknjižje, nadgradio svoje učenje Talmudom. Zatim dođe hrišćanstvo koje je posle Starog zaveta nadgradilo Novim zavetom, odnosno evanđeljima, i ono što je možda manje poznato,
i planom. I te kako poštuju Stari Zavet, samo su oni nadgradili ovim Kuranom. Naravno, inače i u Kuranu se ih spominju i kao veliki ljudi se spominju i Ibrahim, to je Avram, i Jusuf, to je Josif, i Jakub, to je Jakov, i Musa, to je Mojsije, i Isa, Isus. Da. Biblija je, nekako mnogi misle kad uzmu Bibliju od korica do korica, kao da je to neki pisac napisao i na kraju stavio tačku. Nije to jedinstvena knjiga. To je, pravilnije bi bilo reći, kao što na grčkom to i znači, knjige. Znači, to je zbornik, jedna skup najrazličitijih knjiga stare jevrejske misli. Ovde bi se malo osvrnuo, vidim da se i u, je tako, u govoru, a i zvanično, često kaže hebrejski. Ja mislim da to može da bude na filološkom fakultetu, gde ako ima polonistika, govori se poljski, bohemistika, češki, mistika, ipak španski. Znači, može tamo da bude hebraistika, ali naš je iza, to je, to bi bilo kao po engleskom, nemačkom i francuskom govoriti hebrejski. Kod nas ima jevrejski muzej, jevrejska opština, Savez jevrejskih opština. Znači, u ovom razgovoru zato se upotrebljava normalna reč jevrejski tekst. To je, ponavljam, jedna antologija raznih tekstova. A ja ponekad uporedim kao kad bi neko napravio neku serbijaku, neku srpsku kulturu, knjigu, pa uzeo recimo životi Svetog Ćirila i Metodija, onda Krmčiju ili Nomokanon Svetog Save, uzeo biografije Domenijanove, Teodosije o Svetom Savi, onda uzeo od Dositeja neke basne, onda od Branka Radičevića neke pesme, pa onda od Ive Andriće neke mane, do Bećkovića današnjeg pesnik. I sve to skupi u jedne korice, tako da prema tome ne možemo istim očima da se odnosimo. U Bibliji postoje zakoni, baš čisto pravni odrednice. Zatim ima istorije, gde govori kuda su Jevreji putovali, s kim borili. Zatim ima filosofije, knjiga propovednikova, priče se onove. Zatim ima poezije, religiozne, a Boga mi i lepe poezije, to psalmi i pesma nad pesmama. Uopšte, kao takva jedna antologija kompletne misli, Biblija ne bi trebalo da bude samo stvar vere, religije, nego i kulture. Kogod ode u bilo koji muzej, videće predstave, brojne predstave i starog i iz Novog Zaveta, tako da to treba poznavati. Zatim, u svakodnevnom rečniku i govoru upotrebljavaju se mnoge poređenja, kao iz antike, iz antičke, pored što postoje Sizifov posao, Tantalove muke, kompleks, tako i iz Biblije postoji David je ubio Golijata, pa treba malo više znati, ne samo to da je jedan mali David ubio Golijata, nego kako je do toga došlo, ili Tomino neverovanje, ko je bio Toma, šta se tad desilo, znači, to je stvar kulture, a inače u samoj Bibliji, recimo u tim istorijskim knjigama gde se govori o prvim jevrejskim carevima, Saulu, Davidu i Salomonu, to je kao pravi roman, to je prosto interesantno za čitanje. Inače, našao sam bio pred
deseta godina neki podatak o najprevođenijim knjigama. Kad se neka knjiga prevede na 25 jezika, to je nešto iznaredno. I onda su ti istraživači našli da su, hajde da kažemo, dva najpoznatija pisa, Dostojevski i Šekspir, prevedeni na oko 150 jezika, to je bilo tada. A da je na 300 jezika bili prevedeni klasici marksizma. E, Biblija je prevedena valjda na 3000 jezika i narečja, celokupna ili delimična, recimo samo evanđelja. Tako da je to ubedljivo najprevođenija knjiga. I zadatak prosto širenja Biblije veoma dobro radi Biblijsko društvo Srbije. Ja bih se tu sad vrnuo na izdavača ovog novog prevoda. To je jedna porodica od 156 nacionalnih biblijskih društava koje su ujedinjeni u ujedinjena biblijska društva. To naše biblijsko društvo Srbije postoji već decenijama i vrlo je aktivno, izdaje i razne slikovnice za decu i Bibliju za decu, izdaje i Stari Novi Zavet. I evo ovih godina je već drugo izdanje Novog Zaveta na romskom jeziku. Sve to njihova aktivnost. I sad nešto malo lično. Ja sam 35 godina predavao starojevrejski i stari zavet na Bogoslovskom fakultetu i sa studentima sam radio neke manje ove vežbe i osjećao sam veliku odgovornost da slučajno se bacim na prevođenje celog starog zaveta. A onda me je direktorka Biblijskog društva Srbije, gospođa Vera Mitić, nekako ubedila i ja sam nekako shvatio možda dužan, ipak je crkva uložila u mene da to naučim. Bio sam dve godine u Švajcarskoj, ne znam, da možda pokušam da vratim. Ja sam se toga malo pribojavao, jer sam upravo tada odlazio u penziju, imao sam 65 godina, sam se prosto bojao šta ako naiđe bolest ili nešto još gore. I nešto što se obraćam mojim vršnjacima, ja sam napisao neke knjige i neke članke, ali životno delo sam uradio u penziji. Tako da sam osmislio penzionerske dane. Dok sam predavao, dolazio sam dva puta nedeljno na fakultet. Kad sam počeo da prevodim, dolazio sam sedam puta, svaki dan, pa i čak nedeljom popodne, pa su sekretarice iz prevodčice govorio profesore, pa vi dolazite od kad ste u penziji. I tako da sam osmislio penziju, jer hvala Bogu, govorit ću malo o dužini prevođena malo kasnije. Još nešto bih rekao, Dora Sekulić je jednom rekla između dva svetska rata, od svih naroda na svetu, srpski narod najmanje čita Bibliju. To je, nažalost, tačno, pa sada je malo bolje i što se tiče dolazaka u crkvu. Nekada je to bilo jako retko, dok, kao što znate, narodi na zapadu svake nedelje idu u svoju crkvu prosto kao neka društvena obaveza. I čuli smo najčešće dva razloga zašto se ne čita Biblija. Jedno je, to je debela knjiga. E onda je ovaj izdavač radio nešto u Južnoj Koreji, je na najfinijem biblijskom papiru odštampao o izdanje, tako da nije više tako bela Biblija, neko će se lakše odlučiti da čita. Drugo je bilo, što već prelazimo na problematiku prevođenja,
čim se naiđe na neka stara reč od Đure Daničića ili oblik znadijahu, iđahu, jakovljevijeh, njegovijeh, sinu, a ja ne mogu ovo da čitam. E onda je to bio i razlog zašto se pristupilo ovom prevodu. Naime, Đuro Daničić apsolutno ima, to je, ja sam uvek govorio, to je jedan spomenik jezika. Njegov prevod je lepši od Vukovog Novog Zaveta, jedan od najlepših primjera tog novog, mladog jezika. Ali on je upotrebljavao u prevodu često imperfekat, što nas izgubio skoro. Zatim ima turcizama i arhaizama. To su, na primjer, jedan veliki biblista, pokojni rektor bogoslovije u Sremskim Karlovcima, Adomir Borović, napisao jednu knjigu, a on je dugo godina predavao Bibliju i onda uvek u septembru kad dođu đaci, 15 godina, on kaže, deco, čitajte Bibliju, dve, tri glave ili dve, tri strane, kako hoćete, dnevno, i u jednu svesku pišite nepoznate reči. Onda bi on to u maju i junu uzeo i posle mnogo godina izdao je knjigu Rečnik manje poznatih reči i izraza u pismu, koja broji skoro 1000 odrednika. A od nekih primera, i to je bilo pre 150 godina otprilike kad je on to preveo, ja sam i kao student jako voleo njegov prevod. Ako naiđe baš neka nepoznata reč, ili poznamo po smislu, ili okrenimo reči. To su interesantno neke reči oko, izvan okola. To je prosto meni čudno bilo, to je ono što mi srpski kažemo logor. Logor. On je govorio oko. Zatim pretilina. To je masnoća životinska. Nisu upotrebljavali svinje da bude neko. To možda se kaže neki loj. Zatim adžuvan. To je, u rečniku sam i ja potražio, to je homoseksualac. Zatim ima nekoliko reči koje su sačuvane u glagolima, a imenice smo ne upotrebljavamo. Naprimjer, kal, to je blat, a mi kažemo iskaljati se. Zatim ima reč senica ili sjenica. Mi znamo da je to ptica. Međutim, u to vreme to je bila koliba. Zatim, mjed. To smo videli neki metal, to je otprilike bronza. To je bilo bronzano oruđe. Nenavideti, znači ne voleti. Odsele, to znači odsad. Ako me neko udesi, to znači ako me neko sretne. I bezbroj drugih. Tako da, jedan od razloga zašto je biblijsko društvo pomislio da izda novi prevod je upravo starina. 150 godina i malo više je jako veliki period. Tim biblijskim društvima se smatra da je vek jednog prevoda 15-20 godina. Imamo kako se i naš jezik menja. Ali iz tog prevoda Đure Daničića uzeli smo i nešto što smatramo da je dobro. Pre svega uzeli smo lična imena i geografske pojmove kako je Đura Daničić rekao, da ne bismo unosili zabunu, jer u nekim imenima, ličnim i geografskim pojmovima ima velike razlike u originalu. Tako da ja uvek kažem, ja bih voleo da jevrejska opština ili neka druga organizacija ili eta, gledu baš onako jevrejskog kako je u originalu. Drugo je, uzeli smo jedan tako lep način pripovedanja koji nam je malo cvečaniji i poetski,
A to je upotreba prvo imenica, pa onda pride. Mi svi kažemo moja zemlja, a kad kažemo zemljo moja, to nam i nekako nije. Pa sam baš ovih dana govoreći o tome i uvideo da i mi hrišćani moliti oče naš, ne kažemo naš oče, neka se sveti tvoje ime, ime tvoje, neka bude volja tvoja, ne tvoja volja. I tako hleb naš nasušnja, ne nasušnja hleb. I onda to izgleda nekako svečanije i poetskije. Nešto o baš tehničkim stvarima ovoga prevoda. Prevod je trajao 9 godina i 2 godine smo pročitavali tekst, jer je ostalo dosta nedoumica i dvoumica, dilema. Za poneke reči i izraze to je zaista trajalo 9 godina. I ajte malo i humora. Dešavalo mi se da svaki pola godine preživljam jedan izraz pa napišem drugi. Kroz pola godine ili godinu vratim prvi. I tako nekoliko puta, i kad me na kraju 9 godina neko pita i kako si uradio, ja se više i ne sjećam. Morao bi da pogledam, toliko sam se dvoumio. Inače, i to malo u šali, jedan čuveni prevod sa jevrejskog na latinski je bio Blaženog Jeronima, kraj 4. veka i početak 5. On je prevodio 15 godina, samo je to radio. Tako da je ovo malo manje, zato što smo imali potrebi bolje rečnike, bolje komentare i analize. I još jedan malo, onako da ne kažem, malo humora. Nas je profesor Erdeljan učio i mislim da je u pravu. On je govorio jezik, učite glasno. Jer onda i ono što gledate i ono što ulazi u uši ispadne bolje. Tako da sam ja 9 godina u svom kabinetu sam čitao glasno Bibliju, Stari Zavet. Pa sam se tešio da studenti koji prolaze hodnikom možda misle ili razgovaram telefonom ili sa nekim razgovaram, da ne misle da sam od starosti krenuo, ali ja sam glasno čitao da bi bolje čuo i bolje razumio. To je poslušao sam mog profesora. Zatim, sigurno je da bi prevod bio brži da je to radila jedna grupa prevodilaca, misija neka. Da neko uzme zakone, neko uzme istoriju, neko poetiku, neku filosofiju. I bilo, ali bi možda bilo različito. Sam se držao jednog mišljenja, jednog poznatog starog grčkog teologa, ikonomosa, koji je rekao za prevođenje Biblije potrebna su 4 uslova. Jedno je da prevodilac dobro zna jezik sa koga prevodi i onaj na koji prevodi. Drugo je da zna uvodne napomene o svakoj knjizi Biblije, da li je celovita, da li je nešto izbačeno, nešto dodato. Treće je da poznaje osnovne zakone prevođenja. I četvrto je prevodilac treba da je sam. Zato sam se ja usudio eto, da pokušam da prevedem. A imao sam biblijsko društvo, to je njihov način rada, odredilo mi jednog savjetnika, Enzora. On je profesor Lenart Greg, isto dugogodišnji profesor Starog Zaveta i starojevrejskog jezika u Holandiji. Inače, kao maternji govori i engleski, i francuski, i nemački, i ruski. Tako da je on naš prevod napisao preko ruskog jezika i ja sam u šali rekao
kolega, vi ćete do kraja naučiti i srpski. Ja bih rekao, pa izdje. Zašto je još prednost možda prevodila da bude sam? I kardinal Richelieu je nekad rekao, šta je kompromis? To je kad svaka strana dobije ono što nije trebalo. Ili svako ostane nezadovoljan. I baš znam da je u jednoj komisiji vrlo stručno, gde je bilo možda 7-8 učesnika, kada se završio jedan posao, jedan član mi je rekao, e kolega, završili smo taj posao, veoma sam srećan, jedva čekam da prevedem sam. Tako da ja isto verujem da bi taj kolega imao i neki lični stil. Nešto što mi je ostalo, odnosno, to neka važi za neke buduće. Tako je. Ioce, u tih 1000 strana koliko ovde ima, pa je par, da ne preteram, ali između 30 i 50 jako teških mesta. Pa kad pogledam u komentaru, oni kažu nejasno mesto. Ili kako smo to rešavali. I onda, da je bilo više vremena, dobro bi bilo da sam ja sa strane, odnosno nekoj svesci, pisao koja su to mesta sa malim objašnjenjem. To bi taj komentar bio jako koristan budućim prevodiocima. Međutim, to bi mi uzelo dosta vremena i ovako me direktorka često pitala, ajde Kaće, je li gotovo? I da sam ja još počeo da objašnjavam pojedine delove i mesta, to bi trebalo jako dugo. Inače, to bi bilo jako dobro da sam ukazao na zašto je prevod trajao 9 godina. Jer ako ima oko 1000 strana, da se to prevodilo sa ruskog, francuskog, nemačkog, 3 strane dnevno, to svako bi mogao, za godinu dana bi bilo završeno. Međutim, da će kamera uhvatiti, u ovom izdanju, inače radio sam poznato izdanje Biblija Hebrajka Stuttgartenzija, to je radila ekipa stručnjaka, na svakoj strani, ako se ima 3/4 teksta i 1/4 fusnota, gde se govori kako u pojedinim rukopisima, kako je... Da je u stvari prevođenje bilo malo i rekonstrukcija teksta, odnosno izbor od raznih mogućnosti. Jer ne postoji jedinstvena stara Biblija, nego ima 4 najvažnija kompletna kodeksa i na 1000 fragmena. Međutim, i ti fragmenti se uzimaju u obzir. Naročito isto trebalo imati u vidu poznate one kumranske tekste, ukopite sa obale Mrtvog mora, koja su uneli veliku promenu u saznanju i koja treba koristiti da vidimo šta su oni mislili. Upotrebljavao sam klasične rečnike Jezenius, to je 100 godina, komentare, imao sam dobre komentare. Zatim, Nemci su uradili analize svake knjige. To su tako sveščice upravo za rad sa studentima, gde ima svaka reč u kom je obliku i znači. A osim originala koji sam naravno imao prvenstveno u vidu, radi poređenja konsultovao sam u stvari 10 prevoda. Jedan grčki, jedan latinski, jedan crkveno-slovenski, ruski, francuski, nemački, engleski, 2 hrvatska. To su potpuno 2 različita prevoda hrvatska,
i jedan srpski uredan. Tako da je bilo vrlo interesantno kad se dođe do nekog težeg mesta da se vidi kako je to. U teoriji i u praksi, u stvari, prevođenja Biblije već je ustaljeno tim jedinim biblijskim društvima da postoje dva načina prevođenja Biblije koji su dosta različiti. Jedno je, i to piše obično ispod naslova, originalna verzija, a drugo je popularna verzija. Šta to znači? Originalna verzija znači što više držanje originala. Popularna zna da se približi današnjem čitaocu. Ja uvek kažem, ima dva načina. Ili da slušaoce pokušam da uvedem u stari vek i u starosemitsko mišljenje, ili da to mišljenje približim evropskom čoveku. Oba su dobra. I svaki od ta dva načina ima i dobre i loše stvari. Naprimer, od popularnih prevoda, to je baš krajnje popularno, u Americi u nekoj manjoj verskoj grupi izvršeni prevod gde se kaže u Hristovoj priči o velikom dužniku kako jedan car hteo da sredi račune, pa jedan dužnik dugovao, kaže, 10.000 talanata. To je stvarno velika suma tada bila. Ali pošto narod ne zna šta je, oni su napisali 10.000 dolara. A onda je on sreo nekog svog dužnika koji mu je dužbo, recimo, 50 dolara. I onda je to narodu jeste jasno. Ja sam se uvijek držao, imam li ja pravo, izvestan način, sveti tekst, da nešto izbacim ili da nešto ubacim, da bi čitaoci bolje razumeli. Otuda ima isto jedna poznata misao, kaže se, ako je prevod veran, onda nije lep. A ako je lep, da nije veran, onda je malo ulepšan. Recimo, i ja sam se držao, pošto u nekim narodima, to se i smatra, da svaki narod treba da ima dva prevoda. I pošto kod nas, eto, nema baš originalan prevod, jer ne znam da li sam i napomenuo, Taničić je to prevodio sa latinskog. To imao sam jedan magisterski rad o tom prevodu, biblijsko društvo tadašnje. On je hteo da to prevede sa nemačkog ili sa ruskog. Ne, oni su smatrali mora sa originala, pa su mu jedva dozvolili da to bude latinski jezik. E, onda, kako bi rekao, osobine originala su, recimo, pleonazmi. Da više puta kažu istu reč. Uvek kažem, recimo, a on otvori usta svoja i odgovori im govoreći i reč. Tek glagola se upotrebi, to bi u modernom prevodu bilo i on odgovor ili on reč. Ali ja sam ostavio baš onoliko reči koliko je stari pisac upotrebio, jer i to je neko znanje tadašnjem čitaocu da vidi kako se nekad pisalo. Zato sam se toga držao. Ili najčešće narodi i okolni i jevrejski, govori se sinovi Amonovi, sinovi Moavovi, sinovi Izraeljevi, bne Amon, bne Israel. To bi u današnjem prevodu modernom ulazi, kaže Amonci, ili Jevreji, Izraelci. Ali ako on kaže sinovi Amonovi, onda smo ostavili što je jasno. Zatim, osobina jevrejskog jezika je da imenica vrlo redko stoji sama za sebe, nego obavezno stoji čije je to nešto, čiji je kon, moj, tvoj, njegov, naš, obavezno stoji. I onda kad dođe do nabrajanja, onda nemoj da radi subotom ni tvoj sin, ni tvoja čerka, ni tvoj rob, tvoj vo, tvoj... To bi se moglo da se mete dve tačke, pa da se kaže neka ne radi ni sin, ni čerka, ni rok tvoj. I on pred ovakvu imenicu, ličnu ili zajedničku, stavlja pripadanje i onda smo i to poštovali.
E sad, takav originalan prevod bi mogao da se pretvori u bukvalizam, što je naravno velika greška. I u ovom prevodu smo se trudili da, ponavljam, da što vernije prevedemo. Ali ponekad je, naravno, jedno pravilo ne može bez izuzetaka. Tako da je bilo delova gde smo morali, ili izraza, naravno, da to malo pojasnimo. Naprimer, prvi car Saul je gonio svog naslednika mladog Davida i po pustinji i po šumama, to je da ga ubije. I u jednom momentu jašući sa velikom vojskom, a David je u to vreme bio sakriven sa nešto malo od svojih pristalica u jednoj pećini, sakrio se. I onda u jednom momentu Saul siđe sa svoje mazge s magarca i u Bibliji kaže i ode da protegne noge. U stvari on je otišao da se usami u tu pećinu, tu je David odsekao njemu parčog pača, kada je Saul izašao, on je pokazao da je mogao da ga ubije. I ja sam onda gledao u tih devet prevoda kako, šta reći. I u jednom prevodu, ne sjećam se sad, zaista kaže i on je sišao da protegne noge. On je u stvari sišao ono što kaže radi sebe ili potrebno. Gde je otišao? Nije otišao da šeta u pećinu. Tako da ja onako isto nezvanično mislim da možda u našem narodu koji je znao dobro Bibliju nekada, ona izreka gde car ide peške, možda se odnosi baš na taj događaj. Zatim u jednom momentu, sećam se, dvojica jevrejskih vojvoda, jedan prilazi drugom, a ovaj je namerno ispustio mač na zemlju, a kad bi se pozdravili, da bi ga u stvari ubio. U originalu to stoji, mač je sedeo na zemlji. I kaže mu, mač je ležao na zemlji. To je onaj problem gramatičkog i prirodnog roda. Ja uvek isto kažem, zašto je na nemačkom kačika ručkog roda, a nož srednjeg roda. Tako isto nož ili tanjir niti sedi, niti leži, ali mislim da bi bilo nezgodno da smo preveli da je taj mač sedeo na zemlji. Onda smo morali da kažemo ležao je na zemlji. I tako još na ponekom mestu, ali to vrlo interesantno. Evo još jedan podatak, nadam se da nije nezgodan, ali tako je. I recimo ovaj profesor Anđanin, kad sam to rekao, on je raširio oči, nije bio primetio. Uopšte, prilikom prevođenja Biblije, i ja sam saznao nekoliko detalja koje nisam ranije primetio dok nisam. Ime poznato je da kad se dete Mojsije rodio, faraon je bio zapovedio da se ubijaju muška deca i majka krila i tako. Međutim, ja sam u originalu video, pa kad sam pitao ovog konsultanta, on isto ostao bez teksta. A ja sam voleo svaku reč da prevedem, odnosno da ne mogu nešto da izbacim, neki mnogo jasno, ipak ne. Ime tamo se kaže faraon babicama koje su tamo pomagale pri porođaju, kaže, a vi gledajte. Pa ako je, sad u originalnom tekstu kaže, ako vidite dva kamena, vi ga ubite. I onda sam ja isto razmišljao, šta dva kamena, onda sam razgovarao sa Holanđaninom, i otprilike on je pitao, pa da nije to neki sto akušerski gde su bila neka dva kamena ili neko možda vraćanje, ma nije. To je ono što bi Englezi otprilike rekli dve lopte, a mi bismo medicinski rekli dva testise. Ne da pogleda babica, pa neće u uči ili u oči. Zna se gde je razlika. E sad kako to prevesti? Koji?
Ja ne mogu da to izbacim, da kažem, gledajte, pa ga ubite. Nego moram da nekako to prevedem. Tako da, eto, ima takvih, a to je kod Jevreja bilo opće poznato. Oni su znali šta znači dva kamena. To je bio narodni izraz. I tako dalje. Zatim, javljao se problem pri prevođenju stranih reči. Svakako da smo gledali da ne upotrebljavamo strane reči. Ja uvek kažem, jedan moj kolega, inače prijatelj, rekao mi je, ako u prevodu upotrebiš homoseksualac i prostitutka, ja ću te iskritikovati napismeno, pisanom reči. Ili čak i menstruacija. E tu, recimo, smo reč našli u zakonopravilu Svetog Save, stara srpska reč, a čujem da to i Poljaci još gore, to je mesečnica. To je u stvari jedan prevod latinske reči. Ne kažem da treba da to uđe u govor, ne, ne imamo te ambicije, ali ipak je jasno o čemu se radi. E, zatim isto, nikako nisam voleo prevodioce koji upotrebljavaju neologizm, koji izmišljaju reči. Jer to mi je nekako bilo, imao sam utisak da neki prevodioci tako izveštačenim nekim rečima kao da hoće da zasene autora. Valjda je važniji autor nego prevodilac. Međutim, u dva, tri slučaja morao sam i ja da izmislim reči. Ne kažem ni da sam sasvim zadovoljan sam, ali je možda, kažem, 80% bolje nego bez toga. Evo, morat ću da navedem ta, recimo, dva primere. U jednom momentu praotac Avram šalje slugu u svoju postojbinu da taj sluga izabere devojku za ženu, Avramovom sinu Isaku. I sluga, bili su imućni, poneo je dosta poklona i tamo sretne na izvoru jednu devojku koja je bila ljubazna, napojila mu Kamila i njega lično, i pita ko je, ona čak kaže da je iz daljeg roda, on se otučevi i onda je obdari poklonima koje je imao. Ja nisam na to ni obraćao pažnju čitajući Daničića, neke ogrlice, platne, šta je bilo, neki nakit. Ali kad sam došao u originalu, vidim neka čudna reč, pogledam u rečnik, a onda pogledam u ovih devet prevoda. Devet prevoda nisu dobro preveli, samo su Nemci preveli. Oni su otprilike rekli, to je nazem ring, alka u nosu. E, posle sam znao iz podataka da jesu stare jevrejke nosile alki u nosu. E onda, eto, ćete mi sad vi pravnici, malo ja vas da kritikujem, poslednjih godina, ja ne znam, to treba da vidimo kako piše u krivičnom zakoniku, uveden je termin ili kazna, pa čitam u novinama, ili nanogica ili nanogvica. Pitao sam se, meni se činilo bolje nanogica, a zašto narukvica, a nije narukica? Zato to je paraleli ušlo u upotrebu, ja ni dan danas ne znam da li bolje nanogvica ili nanogica, a ima, to su lepe reči, naušnica, minđuše, znači narukvica, naušnica. Onda ja sam tu predložio reč, nisam sasvim zadovoljan, nanosnica. Pa nije naročito lepo, ali ipak jasno o čemu se radi. Mogu sam da napišem da je alke u nos. To mi se učinilo malo opisno. Pa eto, nek bude i neka izmišljena reč. Zatim još jedan izraz koji sam morao da izmislim, isto kažem, nisam 100% zadovoljan. U jednom momentu car Saul, koji goni Davida, pa da bi ga ubili neprijatelji Filisteci, on ga šalje i, kako kaže kod Daničića, da mu donese 100 okrajaka filistejskih.
Neki studenti čak nisu znali šta je to, ja sam znao da je to bilo u stvari kastriranje živih ili mrtvih. To je bio dokaz da je, eto, 100 protivnika ništio. Međutim, kada sam našao tu reč u rečniku, nije to bilo kastriranje i opet samo u jednom prevodu francuskom oni su preveli tačno jer je to u njihovom jeziku poznato. Latinski, medicinski, to se zove prepucijum. To je kožica koja se obrezuje prilikom obrezanja. E, Francuzi kažu to lepo, prepis. Prepucijum, prepis. Svako razume da je to taj deo samo. On je njih, znači, nasilno obrezao, žive ili mrtve, to se ne kaže. E, onda sam tu izmislio reč obrezak. Donese se to obrezak. Da je odrezak, Hrvati kažu ono što mi srpski kažemo šnicla, pa nisam mogao da uzmem odrezak, nego eto, pošto radi se o obrezanju, pa eto tako, obrezak. Razgovarao sam sa ljudima iz kadašnje Bojne, pa sam ih pitao, znam ja šta je sunećenje. Sunećenje je obrezanje. Ali sam ih pitao da li se upravo taj deo zove sunet. A i ako jeste i ako nije, zamislite da sam ovde preveo donesi 100 suneta. To bi bilo samo tamo jasno, Vojvodina i centralna Srbija ne bi znali o čemu se radi. Zato je to ali ta nova reč. Zatim u Danićevom prevodu rekli smo ima dosta arhaizama, starih reči. Oko jedne reči sam se 9 godina premišljao. To je ona greda koja se provuče u gradska vrata ili privatna vrata između dve alke, koja se provuče da ne može lako da se uđe. I u rečniku sam u ovom našem našao, kaže, prevor ili prevornica ili prijevor, ako je pijekarska prijevornica. I onda se sećam iz pesme Pretprazničko veče Aleksa Šantića, dolazi onaj komšija i lupa na vratima, kaže mi deca trči i prijevor otvori. To je prijevor ili prijevor. Ali danas su sve to metalne stvari, i reza, i prava, i šipka, i šip. To je metalno, a ovo je od drveta. I nikako ni... A druga dva su isto malo poznata. Zasun. I čak evo ovih dana sam čitao jednu knjigu Nine Berberove, gde je prevodilac stvarno rekao i on dođe i povuče zasun. To su u nekim krajevima poznate su reči jevor i zasun. Peći je opet kao imenica upotrebljava se, kao glagol se upotrebljava. Profesor Čarnić, koji inače prevodio Novi Zavet i u nekim penim tekstovima, to preveo mandal. Mandal se, to znači zamandaliti vrat. E mi znamo šta znači zamandaliti. Sam mandal nije u upotrebi. Tako da ima tih starih reči koje su se izgubile. Evo recimo još jedna, ja volim malo i ako je i malo humora, bio sam u pekari koja je vrlo blizu do mene i pitao sam jednu stariju pekarku koju radi i onu prodavačicu da li znaju jedna, šta znači jedna reč. One su rekli ne znam. A to je, kaže recimo Bog Mojsiju, e kad uđete u zemlju, svako će lepo imati svoju lozu, svoju smokvu i svoje naćve. Ja sam znao da je to stara reč. Pitao sam njih, i znate šta su naćve? Ne znam. Pa kako zovete ono čemu testo stoji da uskisne? Korito. Mi se učinu korito, se tu se malo peru i deca i neko veš pere i tako. Ili karlica, to je nešto manje. I onda sam ostavio naćve. Pa neko ostane, pa nek se naš čitao malo raspitaju, to mi tako toplo deluje, to je stari izraz,
zna se da su naće, to je jedno ono, ko ognjište, što ognjište, domaće ognjište, to je neka svetinja, tu i ovo gde se pravi hleb, to je imalo svoje ime. Isto sam se mučio, to su sad stvarno detalji. Kaže, Bog kaže nekom proroku da će da upravlja narodom, kao što se konj upravlja se konjem. Sad ja sam znao 3-4 izraza, pa sam pitao jednoga konjičkog sporta koji se bavi džokejem, bivšim, koji se bavi tim takmičnim konjima, kako se zove to? U rečniku sam našao nešto što nisam teo da upotrebim. Na ime to čime se konj upravlja može da se kaže uzde, izgini, džem. To se džem, uzde, izgini, ali nije. On mi je rekao i mi dan danas govorimo, vale, žvale konj, to je najosjetljivije. E, to je meni bilo malo neprikladno i možda sam izabrao neku od ove tri reči koje ipak jasno kaže to ono čime se vodi konj. Pa evo, vreme polako ističe. Mogu da kažem, nije da nešto hvalim ovaj prevod, ne, ali dobio sam neke dobre reakcije od čitalaca i onda sam malo i razmišljao zašto je to tako, pa mi jedan rekao to, svim ostalim prevodima, stranim, pa i Daničićevom, nema znakovi navoda za direktni i indirektni govor, odnosno samo za direktni. A pogotovo ako se u okviru direktnog govora prepričava šta je neko rekao. To se onda zovu spoljni navodnici i unutrašnji navodnici. To je bio malo veći posao naše lektori. Ali možda to je jasnije, jer ponekad oni kažu ne znam da li Bog govori Jovu ili Jov govori prijatelju ili prije ko kome govori kad se ne vidi kad počinje govor. To je, mora da se oseti. Uzgred, tu sam se isto setio male teškoće prevođenja sa jevrejskog jezika. Nekada je Biblija pisana in continuo. Nije bilo podele ni na rečenice ni na reči. Svako to razume, gde je kraj reči. A nije bilo ni sada postoji, to tek kasnije gramatičari su uveli tačku. Samo da vidimo gde je kraj rečenice. A zapet, znak uzvika, znak pitanja ne postoji. Onda to malo otežava prevođenje. Inače, ovaj prevod je, mi podjednako volimo i ekavicu i ekavicu. Jer to sjedinjuje na izvesan način Srbe u Banja Luci i u Podgorici. Pisane, to je malo strano Vojvodini, Beogradu i Beograd je 2 miliona i centralnoj Srbiji. Tako da smo se, u ostalom prevodilac samo koji zna da govori, uzeli ekavicu i zbog toga smo uzeli Novi Zavet profesora Čarnića, koji je isto na ekavici. Tako da ovaj prevod neka se ne gleda strogo pod lupom svaka reč, nego apsolutno ako se primeti neke nejasnoće, neka nam se dostave, a uglavnom treba čitati koje bez problema, to je onda najbolje. Tako da pojava ovog prevoda možda će uticati da se u našoj sredini pojavi interes za čitanje Biblije. Hvala na pažnji. Hvala vam, profesore. Mislim da je bilo izuzetno zanimljivo predavanje i nadam se da će biti pitanja. Evo, jedna ruka je već dignuta. Vladimire, izvolite, a i ostali, ko ne može da se javi eventualno usmeno, slobodno otkucajte u četu pa ćemo pročitati.
Smijem li, profesorice? Izvolite. Oče Dragane, ja sam pažljivo slušao vaše izlaganje. Odlično je izlaganje, bilo sve pohvale. I ja sam uočio da vas pitam, vi imate preveden tekst Biblije sa jevrijskog i sa drugih jezika i rekli ste da ima puno fus nota, znači referenciji. Imam ja kući, to sam kupio u crkvi u Tivtu, Bibliju, imam mnogo izdanja teoloških, znači što sam isto kupio u crkvi, uopšte izdanja, i da ne kažem uopšte, imaju ali jako mali broj referenciji, onih dole fus nota, znači u osnovni tekst ima jedan, dole jedan, na par mesta se to nađe, međutim ovo me zadivilo da vaše to izdanje ima puno tih fus nota. Ja imam Bibliju, preveli su blaženo počevši naš mitropolit Amfilohije i blaženo počevši episkop Atanasije Jeftić. Da, da, pa samo da kažem, u savremenim jezicima nema fusnota, to ima samo u originalnom starojevrejskom, tu su navedena razni fragmenti, kodeksi, kako je neka reč negde prevedena. To imate samo u originalu, inače nema ni u jednom savremenom jeziku, zato nemojte da se čudite što nema tih paralelnih mesta, odnosno u drugim rukopisima. To je samo u originalu, ali to otežava prevođenje sa originala. Hvala. Hvala vam, oče. Molim. Imam ja pitanje. Prvo, zahvaljujem se na veoma interesantnom predavanju. A mene već duže vreme interesuju ti kumranski tekstovi i čitao sam o tome. Prvo sam pročitao, pošto se navodno prevođenje dešavalo već 2000 godina, ručni su bili prevodi, i malo po malo bi se dešavalo u tim prevodima poneka reč koja nije bila jasna sledećoj generaciji prevodilaca da menja svoje značenje. I, na primer, u tim originalnim spisima je pisalo 12 bogova Izraela, što kasnijim prevodiocima nije bilo jasno kako može Boži narod da ima više bogova. Mislila se na neko starije doba, pre nego što su primili monoteizam i Jevreji. Pa me interesuje, poenta tog teksta koji sam čitao je bio u tim razlikama, ali utisak koji sam ja subjektivno stekao da je, pored svih tih velikih vremenskih perioda, da pogotovo ti monasi, prevodioci, su zapravo uradili jedan divan posao i da su vrlo verni bili originalnom tekstu. Interesuje me koliko vi možete nam kažete koliko kumranski tekst odstupa od nekih modernih verzija Starog Zaveta i tako da. Evo ovako, pre svega tačno je da su stari Jevreji, a Boga mi i danas u rabinskim školama, jedna velika ljubav i veliki trud prema svetom tekstu. I stari prepisivači, u stvari, toliko su pazili da bude tačno, da baš sećam se jednog detalja, reč Gospod, koja ima četiri slova, takozvani tetragram, onaj prepisivač, kad bi hteo da umoči pero u mastilo, on nije hteo već upotrebljenim da piše, da ne bi slučajno u pola reči nestalo mastila pa da mora, nego obavezno pre tu reč on umoči pero u mastilo. Toliko je bilo poštovanje. Međutim, evo šta je, tako da su prepisi bili jako dobri, sa velikom ljubavlju i velikim trudom rađeni, ali ima nekoliko parova slova jevrejskih koje su slična. Recimo bet i kaf, ili alet i reš, alet i reš, pa čak i jod i vav, ili vav i zaim, ili nun finale, koji nekoliko su jako slični. Sad kada se radi pod lampom, odnosno pećom, ipak su se dešavale neke greške. Ali koliko je poštovanje bilo kod starih Jevreja, bilo je da u sledećim prepisima
nije se smije, iako pogrešno nešto napisano, nije se smelo ni dodati neko slovo ako je slučajno upalo, ni izbaciti ako je slučajno upalo slovo više, nego se mete kružić ili napomena, pa dole upravo u ovim fusnotama, kako ih ja zovem, stoji, kaže, piše tako, ali da se ne čita. Ili, evo, ovo treba ubaciti ili ovo treba izbaciti. Ali nisu radili to u originalnom tekstu, nego upravo u tim primedbama, kako bi smo mi rekli, komentarima ili fusnotama, kako mi... tako da nema velikih razlika između kumranskih, oni su bili isto vrlo, oni su bili najposvećeniji Mojsijevom zakonu, tako da su vrlo pažljivo isto prepisivali, mada i u tim kumranskim tekstovima, kao što znate, čitali ste, ipak imamo dosta samo fragmenata. Najbolje sačuvana knjiga proroka Isaije, ona je izvanredna. A ostale su sve fragmenti, tako da je to još predmet decenijama, to će biti predmet pitanja. Eto, hvala ako je... Hvala vama. Hvala vam. Hvala, Luka, izvolite. Dobro večer, poštovani profesore i profesorke. Hteo sam samo da vam kažem, pošto sam ja čitao i Daničićev prevod, da po meni, ovo, mislim, drugi nemamo, ali je prevod genijalan. Što ste rekli jednom dal negde u politici ili u nekom intervjuu, da su vam već rekli da dok se čita tekst, ne misli se uopšte o prevodiocu. I to je zaista tako, jer ide glatko. Nema nigde, kao ko bi kod njega, kad bi naišao neki arhaizam, pa moram da izgubim silno vreme da nazivam šta je teo da kaže. A što se tiče tog tumačenja, ja mislim da bi bilo korisno svima, ako hoće već da čitaju Stari Zavet, ali sa tim tumačenjima, da je ova Crkva Ružica sjajno uradila sa ovim predavanjima o Starom Zavetu, ima ih i na internetu uz objašnjenja, tumačenje i tako dalje. A teo sam da vas pitam samo, koje vi naslove na srpskom preporučujete za nas da bi mogli da čitamo kao neko dodatno štivo koje bi nam objašnjavalo neke stvari, koje bi se bavilo tekstima Starog Zaveta, da ih ima na srpskom? Nažalost, ne postoji neki komentar celog Svetog pisma, nego to su pojedinačni komentari. I onda je najbolje pitati nekog sveštenika ili teologa, ako vas interesuje, ili potop, ili osvajanje Kanana ili neki drugi događaj, gde ima to pojedinačno objašnjeno. Neka celokupno tumačenje, to ne postoji, nego znači samo pojedinih događaja, tu postoje objašnjenje. Ima nekoliko knjiga kod nas gde se govori onaj opšti uvod u svetopismo. Ipak da znate ko su bili pisci, to je pisao i profesor Deljan, može da se nađe. Uzgred, ja sam stvarno koristio čitav komplet Zagreba koje su rimokatolički teolozi uradili. Tu ima po posebnim oblastima zakonske, poetske knjige i tako dalje. Jer ne treba se nešto bojati. Rimokatolici i pravoslavni se razlikuju u Novom Zavetu, u Starom Zavetu vrlo malo, tako da apsolutno, ja sam se koristio protestantskim knjigama i odmah mogu da kažem da je ovaj prevod novi, jako lepo su me i tokom prevođenja podsticali i sada da kažem hvalili upravo evangelici, reformati, baptisti u Vojvodini uglavnom, jer oni su jako voleli ovu Ekavicu i novi prevod, a oni jako rado čitaju, tako da oni su se radovali ovome prevodu. A ja ponavljam, ja sam se lično koristio i tumačenjima pojedinih knjiga i protestantskih i rimokatolika.
Nisam se bojao da ću zapasti u neku jeres, jer ako poznajem svoje učenje, neću prihvatiti nešto što sa čim se ne slažem. Ali da su oni imali, da oni dan danas imaju daleko više napisanih stvari od nas Srba na srpskom jeziku, to je činjenica. Tako da ja sam koristio dosta zagrebačke ili katoličke priručnike i knjige, baš i tumačenja. Eto, to bi mogao, nažalost, ovako zaista, ako samo poneki problem zainteresuje, mogu da vam kažem ko je o tome pisao i šta. Kao onako kad dođu studenti ko će da rade diplomski rad, onda uradimo jednu temu o kome je pisano. Eto tako, znači ne postoje neko tumačenje koje bi vam mogao opet. Ja sam čitao ovog Rebića, mislim da je Rebić, profesor Rebić, kršćanska sadašnjost. Jeste, i ja sam. To je odlično. Pa on je moderni teolog, odnosno on tu u stvari uzima celokupno učenje modernih teologa zapada. Nisu to Hrvati, izmislili niti on lično. To je jedno učenje koje je opšte prihvaćeno i hvala mu što je on to nama eto dao. Hvala. Molim, hvala vam. Hvala, imamo li još pitanja? Ako nema, ja bih jednu sitnu stvar koja mi je pala na pamet dok sam vas slušala. Sjećam se jednog poznatog primjera slikovitog izražavanja u Bibliji, do duše u pitanju je citat iz Novog Zaveta, ali ono poznato, lakše je kamili proći kroz igleno uše nego bogatašu ući u carstvo nebesko, pa onda razjašnjenje da se to najverovatnije ne radi o kamili, da nije baš toliko preterivanje, nego da se radi o užetu od kamilje dlake koja je vrlo debela i opet je u pitanju nešto što se ne može utaći u iglu, to su konopce koji se koriste na brodovima i tome slično. Pa prosto mi je palo na pamet da li je možda tako nekih primjera bilo u vašem prevodilačkom radu, nekih stilskih figura gde se trebalo snaći kako prevesti. Pa ima uzgred, znam za to. Čak postoje recimo i dva mišljenja za to u Kamilu. Jerusalim je imao i dan danas ima mnogo vrata kroz koje se ulazi. I jedna su bila kamilja vrata, su bila uzana. Tako da je i to bilo teško i Kamili, ako je to bio smisao. A drugo je da je to uže, debelo od kamilje dlake. Isto tako ima, čini mi se, ja nisam baš određeno saznao, dva mišljenja. Kaže se, Sveti Jovan dok je bio u pustinji, hranio se divljim medom i skakavcima. Kod Jevreja da je moglo da se jedu četiri vrste skakavaca, pa jedna je bila jestiva, ali drugi isto kažu da je to u stvari bila neka biljka koja kad padne, ona odskoči, pa se zove skakavac. Možda nikad nećemo ni saznati, to je eto ta dilema. A u Starom Zavetu imao sam, jednoga se sećam i dan danas, to je... Ako, što već ovo bi bilo maltene dopuna predavanja, ako mi dozvolite, ali eto, pošto razgovaramo, nešto što mislim da će biti interesantno gledaocima. Svi znamo Mojsijev, Michelangelovog Mojsija. Predivna statua, drži tablice. Međutim, kad se bolje pogleda, vide se mali rogovi na njegovoj glavi. Može se neko da se, a šta je? E, to je što u starim tekstovima, u starojevrijskom jeziku nisu postojali vokali, nego samo konsonanti. A vokali su se pretpostavljali. Kad bi ja rekao predavao sam na FKLTT, pa vi znate da je fakultet. Rođen sam u KRGJVC, Kragujevac. I uglavnom, posle su jevrijski gramatičari ubacili neke tačkice, pošto nisu smeli slova A, E, I, O, ne,
položi tekst, ne, nego tačkice mogu. Pa je to takozvana vokalizacija. Ali dok nije bilo vokalizacije, postoje neke reči koje kad napišete samo konsonante ima više značenja. Ja sam to studentima govorio kao kad bi mi u srpskom jeziku napisali ks. To možda bude kasa, kesa ili kosa. Čak ona kosa kojom se koci ili koca na glavi. Ks, šta je ks? E, to se recimo desilo Michelangelu, odnosno Blaženom Jeronimu, koji je prevodio. I onda se kaže u jednom momentu kada je Mojsije silazio sa Sinaja, e, kaže, na glavi je imao, e pa sad ovaj je preveo rogove. A to krn, kad se kaže keren, to je rog. Kad se kaže karan, to znači svetle. Znači, verovatnije je da on njemu lice svetlelo nego da ima rogove. Ali eto, vidite recimo kako jedan detalj može da se nađe i na skulpturi. A ovo recimo ima nešto što i u komentarima nailazim na različite mišljenja, nikad nećemo ni saznati to. Kaže se kada je prorok Ilija bio u pustinji, isto sakrio se, gonio ga car i bio u pustinji, i tamo su ga hranili, e sad ima jedna reč koja isto znači gavranovi, da su mu gavranovi donosili hleb. Dobro, Božje čudo, ili gavranovi, i tako svi prevode. Ali isto takva reč je da su to bili neki beduini, Arapi, koji su možda njemu donosili hleb. E sad, šta je to? Svi uzimamo da su gavrani, možda jeste, ali to je nemoguće. Ali eto, vidite, prevođenje je uopšte jedna velika strast, znaju prevodioci, bezbroj ovakvih detalja, kao što ste vi pitali, bezbroj dilema sam imao, nedoumica sa kojima sam još uvek, a 10 godina i više, evo 11, još nisam sa nekim stvarima načisto, a neke, eto, tako rečene su pitanje kako. Zato je to, meni je jako lepo penzija prošla, pomladio sam se prosto i kažem, to je moje životno delo, uradio sam u penziji, što je eto, tako malo čudno, odnosno time ohrabrujem evo svoje vršnjake. Hvala vam veliko, profesore. Evo, Vladimir nam se opet javlja, izvolite. Ja se izvinjavam, oče Dragane, moja uvažena profesorica Nina mi dala posticaj da pitam još jedno pitanje. Kad čitam Bibliju, ono prvo, ono, na prvim stranama je Evgenijski vrt i kako je zmija nagovorila Adama i Evu, zapravo prvo Evu je nagovorila da proba jabuku iz onog drveta i onda je Eva nagovorila Adama. I onda kaže zmija, bit ćete kao bogovi. I onda sam ja to pitanje izneo i mom svešteniku Petru. I onda mi on rekao, Vladimire, ti si to pogrešno razumeo. Tako se ranije govorilo, Bog, vi, persira. Ali ja ne verujem da je tu baš reč o persiranju. Bog, vi, ili je to možda pogrešan prevod, da ne hulim i da ja nešto mojim rečima pričam. Ili je neka druga stvar u pitanju? Znate kako, to bi sad već stvarno bila posebna emisija i tema, ali probat ću što kraće. To sam i teo ovde, ali sam vidio da je vreme isteklo. Naime, Biblija nije samo faktografija i istorija. Biblija je i umetnost. Neko je lepo rekao, kao što ima recimo konji na livadi i se propinju, pa možete fotoaparatom da snimite, to je fotografija, a slikar može isto to da naslika, pa možda recimo grudi malo jače istekne, to je umetnička slika. Tako da je Biblija vrlo lepa knjiga, ona, to sam nisam stigao da govorim, da je ne treba uvek bukvalno shvatiti, nego naprotiv, ona je često u umetničkom vidu data istina. Tako i da u tim prvim glavama ima malo umetničkog, a ne samo onog strogo funkcionalnog.
Tako da uzgred Elohim, reč je gramatički u množini, ali u suštini glagol posle toga ide u jednini. Ne znam da razumete, kao kad bi ja rekao bogovi reče. Znači, pak se misli na jednog Boga, a to što je u gramat... im je nastavak za množinu. Ali tako da nije to ništa ni pogrešno, a pisac je to tako napisao, možda je to taj prevod da množine. Jer govorilo se, ne znam, plural majestatis, svečani, kao što car kad piče, evo, rešili smo, doneli smo odluku i tako dalje. I to mišljenje postoje. Eto, toliko o tome. Hvala vam. Pa molim. Hvala. Imamo li još nekoga? Ako ne, da se zahvalimo još jednom našem gostu na divnom predavanju. Bilo je veoma zanimljivo i poučno. Ja vidim da profesor Simić, ja ću nešto da kaže, ali... Hoćete li, profesore? Vidim sad evo upaljenu kameru. Da, ja sam samo želeo zahvaliti Nini još jednom i pohvaliti njenu širinu da uklapa i takve stvari u forum, a vama, gospodine profesore, svakako čestitka da sve što ste uradili, jer to je zaista praznik, praznik kulture kad se prevodi Biblija, i drago mi je što ste spomenuli na koliko jezika je prevedena, jer kako se broj jezika smanjuje, to će ostati jednom, možda i jedini spomenik jednog jezika, Biblija, jer nima jezika u kojem druge literature ni nema. I zbog toga, da, ja mislim da neće srpski propasti, da će, kad se smanji na 100, da će još sve srpski biti živ, ali svakako to je dostignuće i čestita vam. I sve vam mi je bilo drago da sam vam preko zaljine upoznao. Tako da. Hvala na pažnji. Koleginici Nini, da kažem da je meni bila čast da učestvujem na ovako eminentnom skupu. Hvala vama. Hvala vam veliko, profesore, i nadam se da ćemo se u dogledno vreme videti i uživo na Pravnom fakultetu. Sledeće nedelje, ko je zainteresovan, imaćemo predavanje kolege Uroša Stankovića iz Novog Sada o Pavlu Šerogliću, koji je najpoznatiji kod nas kao prvi kritičar Srpskog građanskog zakonika i Jovana Hadžića, a zapravo ima u njegovoj biografiji još mnogo toga interesantnog, tako da ko bude tu sledećeg petka, čućemo mnogo što što o njemu. Hvala još jednom svima na pažnji, laku noć i prijatan vikend. Odlično predavanje, svako dobro. Svako dobro, tako.